Spremni? Refresh. Refresh, god damn it. Yes, hajde. Come on. Come on. Haha. Haha. Hiljadu subscribera. Ok, tačnije 1091. Ovaj video je trebalo da snimim još pre 2 nedelje. Nisam stigao. Hvala. Da mogu 1000 puta da kažem hvala. Da mogu 1091 put da kažem hvala. Rekao bih. Znači ovo je tako dobra stvar. Kad samo pomislim da je 1000 ljudi kliknulo na subscribe i da je 1000 ljudi pogledalo barem jedan klip koji sam ja napravio. Nisam koristio ove gluposti još kako sam bio mali, znači sad, toliko mi je zabavno. Još jedno hvala puno svima vama, vaša podrška mi stvarno puno znači. 1000 subscribera u poređenju sa nekim većim kanalima koji imaju po 300.000 milione ili ne znam kao PewDiePie što ima 48 miliona. Naspram toga 1000 subscribera je mali broj, ali kad pomislite, zamislite samo 1000 ljudi na jednom mestu. Ja ne mogu. Ja nisam sad neka osoba koja će previše da slavi ili da poludi sad zato što je stigao do 1000 subscribera. Zato što ja uvijek razmišljam ovako, kad sam stigao do 100 subscribera pomislio sam, ok, super, kako mogu sad da stigne do 200 subscribera? Kad sam stigao do 500 subscribera, odmah sam pomislio, ok, super, i to sam postigao, kako mogu sad da stignem do 1000 subscribera? Tako da i sad kad sam stigao do ovog broja, samo mogu da razmišljam šta sljedeće mogu da uradim kako bi stigao do nekog još većeg broja, 2000, 3000, 10.000, koji god to broj bio. Ali da zajedno proslavimo ovaj uspeh kanala, rešio sam da snimim jednu Q&A epizodu, isto kao što sam radio i za kada sam došao do 500 subscribera. Tako da vas sada sve pozivam da mi šaljete vaša pitanja ili dole u komentarima na YouTube-u ili na Instagramu možete mi pošaljete na mo_stević93. Slobodno mi tamo u poruke šaljite pitanja, znači ili u komentare ili na Instagramu. I kad se skupi dovoljno pitanja, radit ću jednu posebnu epizodu u kojoj ću odgovoriti na što je više moguće pitanja, znači i u prošloj epizodi nisam mogao na sva da odgovorim, tako da siguran sam da i u ovoj isto tako neću moći na sva da odgovorim, ali pokušat ću na što više, tako da šaljite što bolja i što zanimljivija pitanja. I da ne zaboravim, pre nego što pošaljete pitanja, pogledajte prošlu epizodu Q&A koju sam radio, znači ostavit ću, možete kliknete ovde ili dole u opisu ili prosto nađete na kanalu. Pogledajte ponovo tu epizodu da ne biste opet slali ista pitanja jer na njih sigurno neću odgovoriti. I da, to bi bilo to. Hvala puno svima još jednom i jedva čekam da čujem vaša pitanja. Jebem ti kinesko sranje.